I pozdrav ljudi. Ko se još za kanal? Game Addictions. Game Addictions, srbom. I snimat ćemo epizodu Faction servera na... Pika Craft. Jupi. Dobro, ja sam prvi put na serveru, vodim. I nemam da Stani, da vodim. Pa... Ovo ga 15 zeza. Ovamo je shop, vidiš, shop. Piše, ajde. Dobro, stani mora item ja stavimo ender chest jer neću ništa da nosim. Inače... Da, inače da. Može malo mesko. Mislim meso. Dobro, meso isto. Idemo u shop da ti pogledam shop prvo. Ideš li? Aha. A, tu si tu. Ćao Milan 27. Da tačno čovjek da pogine na stepenice. Znači evo ga shop, pomoga. Koliki shop? Dođe ovamo je najbitniji deo. Vidiš, kaktus i sugarcane ili trska. Pravimo farm. Da, to se najbolje prodaje. Košarice. Kaktus. Ništa, ćemo da nađemo mjesto. Za faction. Kako će se zove faction? Boys. No. Ajde, dogovorit ćemo sad. Pa Game Addictions. Ajde, cross pa. Create. Game. It's the ons. Z je bitno. Ne može više od 10 slova. Game ADD onda. Stani, Game ADD. SRB. Ajde već ti smoriš ljudi. Pa znam. Uspjelo je. Ljupi. Ha. Fine bit li treba? Može i FK kako može, a? Milan 27. Ti si jedini mil. Ko počinje na mil. F join. Glavne ADD. Čekaj, kako ti beše nik? Toho, roho, hop, to. Možda majte brojno ovo. Ovo sad si faction set ne mogu dati. Idemo da tražimo mjesto. A vamo si dam sve kao... Sve kao south i ne kao north. Sve kao šljivnik, ajde dobro, znači. Omega kako fora, omega. Omega dole se bio ljudi. Omega ide na pressure plate. Fuck. Znači 500 bloka moramo da odimo. Koliko? 500 blokova. Mislim, pisalo je walk... Da, 500 bloka, da. Tako. Gdje, koliko će dugo snimak traje? Sve se uprudilo. Znači, najbitnije je sugarcane. Okej, znači odmah već... Nisi ostavio armor. Nas. Omega. Omega mi se kiraj. Sad se samo derem da što jače se čujem. Potrudi se. Stani meso. Dok idemo? Pa ne znam, pokušaj travu da kršiš. Malo ćemo da plivamo. Gdje je voda? Pa dođi ovamo, kuda ideš po vodu? Manjo. Šive podimaš lukvančić. Idemo ovamo. A da isečemo ovaj deo? Ne možeš češ ništa da ne. Dobro, samo. Lijeki su sigurno se sješa. Ovamo može da se pravi, vidim neki pravio. Vidim ja, ne vidim tebe. Znači ne snijemo 2 minuta, da smo se zagubili. Svaka nam... TP. Ja i dalje kucam TP. TP? Doho Homer. Ja bacu su dalje, čekaj. Ono se pojavljuje Wilderness, ja to nisam primetio. TP. Neću da ne, mora opet. Malo sam u vodu i ne mogu da stivim isto. Idem po drva, jer vidim drva, a drva su najbitnije. Opet. Ma opet? Tuga. Stani, zaljevoj neki troll faction ovdje. Jeste, fuck. Ne mogu drva da uzmem. Kaj? Trolls. Trolls. To je tako opet. Ja. Sviđam se kako pokušao da zaštiti kuću sa vodom, ali nije uspeo. Da, sa vodom. Sa vodom, brate. Kako si popne ustane. Gdje, ovoli baza neće, ok. Drva. Možemo li? Zašto? Fuck.
Moram malo da odemo dalje, ja mislim. Ne mislim. Malko mnogo dalje. Mislim da je levo kreta. Mislim da ideš u pogrešnom smjeru. Ne, idem na pravi smjer. U stvari mislim da ja nemam podnost, to što nisam bio tamo. Ha, pa ni ja nisam bio skoro. Mislim Skoro. Čekaj, igraš ti do sad nekad na ovom serveru Factions ili ne? Jesam, ali slabo. A da, ti si upravo slab iz mene. Upiši kroz stats. A, smej se, propade mi fora. Upiši kroz stats. Smej se, propade mi fora! Koja fora? Kroz stats upiši. Stats. Wow. Omega. Ovo ga prošlo pilč. Evo, ovo će bude već 20 minuta kako tražimo bazu. Mislim, Jasno. drva, ili koja već. Fikit ćemo ga malo. Aha. Znači imaš mesko. Acrobatic skills. Iron. Znaš. Малко че istražujem ovdje. Fuck. Neću istražujem, TP do tebe. TP. Milan 57. Tako yes. Oh my god. Zapiši sam rupu desnika budalno, padne na primjer kod ti. Sad ću malo u FP da trčim. Ovoga. Ja sad Jer imam animirani playeri. Okay. Drva. Mogu da bi imao mesko? Sve sam pojeo. Ovdje si bio na nešto. Da li mogu? Da, mogu. Drva. Drugi. Neću da te plašim, ali znaš ko je? Ko je? Dobija achievement Getting Wood. Brate, ja. Znači tu. Ne, sreća. A, dobro. Dobij jabuku. Samo Ok. jedan list iskuši i dobijam. Not bad. Ne idi na moje drvo. Kako bude ovaj da se dela van svoje teritorije? Neki ima iza tebe. Imam ja minimapu, tako da ne pokušavam te. Budi rasno. Znam. Kuda idemo? Na vam? Od tuda smo došli. Ne, vam vidim još drva. Ja bi odmah na drvo išao. Znači ja farmer bilo ovdje. Stani, sad imamo drva, sad smo bogati. Ja. Če staviš pit. A gdje ćemo? Pa ne znam, tražimo mjesto. A ja ne mogu da šprint. Pazi rupa. Bolje ti pazi. Ne, stvarno. Ja imam osjećaj da će mi karma da mi vrati. Omega. Kao što sam bilo na skills. Chicken. Hvala Bogu, pa imam minimapu, nikad te ne bi našao. Kill the chicken. I have killed the I chicken. pozdrav svima, vratili smo se, našli smo, gdje ćemo da napravimo prevremenu bazu, to je neka dobra Privremena baza. pećina, da, u blizini od spawna, nije istražnjeno još irona, kao što vidite, Daj, treba pik napravimo. i ćuti i kopaj. Ili kao što Stojković voli da ga zove, kramp. Da se mene nekad čuo da ja kažem kramp, Ne za to i kažem, omega. da. Ajde, malo brže. Hoćeš li ti pik da kopaš? Ne, samo se šteknem da ti kopaj. Ma veti bre pik. Mislim me veti kramp. Daj mi kramp, hvala ti. Prvi iron. I ti si mi ga izgleda uzeo. Jesi. Son of a bitch. Feelings. Ej, čudno što niko ne istražio peć. Pa šta sam rekao u... Pa, čudno. Pa čudno da... Još iron, stani, prvo moramo... Malo bi trebali da pravimo malo, ne znam. Sugarcane farm. Ja samo na taj mislim. I na još po nešto. A mnogo moćno što možeš da aktiviraš super breaker kad imaš dovoljno leveli. Čuješ i vatromet? Pa ja sam aktivirao vatromet. Kad se leveluješ, klikni desni klik i imaš super breaker aktiviran. Naprimjer, ja sam sad level 3. Wow. I moćno li je? Jest.
Ne, ja kad sam igrao MCMMO zadnji put, to je bilo pre jedno Mnogo vremena. godinu dana. Good job. Je, bilo to tamo. Kopaj sve što stigneš. Herbalism. Što mu dođe? To ti najviše treba, ozbiljno. A šta je to? Ne znam, ali sam čuo da mnogo treba to je. A, to tako. Čuo sam ja svašta toga. Stani torčevi da napravim, jer su torčevi moćni. Inače, da ne kućem. Stani, mora idemo dublje. Malo veće. A možemo ovdje samo da pregradimo za noć? Ne, neće, idemo dublje. Taman i kopamo ovamo. Može i ne iđemo na neku bazu. Slabi. Malo laguje, jel je neki faction ovdje? Lag. Jel ti lagaš? Pa verovatno ja. Ni 5 puta da menjaš internet neće ti pomogao i lagaš. Lava, idem do lavu. Neki mining skills. Desni klik, odmah. Ne može. Super breaker, valjda sam ga aktivirao. Ajde super breaker. A ne, ima cooldown i to je veliki. Čak 130 sekunda. Još toliko, inače nije... Pa još toliko da, još toliko. Idemo na dole. Torč. Gledaj gdje smo se vratili ovoga. Čekaj, mislim da štima kruga. Mushroom. Shrooms. Valjda mi... Fuck, ovo je nečija teritorija. Kako smo to uspjeli? Ozbiljno. Iron. Toga, znači... Možda i to teritorija? Ne, nije vjerovatno. Ne, stani na minimapu, vidim neku pećinu vamo. Ću probam da dođem do tamo. Ti cheatuješ? Ne, nego koristim minimapu. Eto ti isto. Ja minimapu naš. Znam ali. Ne kopaj tamo. Jer tebi idemo vamo. A ja sam tu samo zbog torča. Jer torč je svetlo. Malo sam pao rupom. Good job. I to ti je odmah karma, ko što si rekao. Nije baš odmah. A dobro. Kasnije otvara karma malo, nije strašno. Znam. Da... Malo smaram, a? Malo više. Mislim, ovako tiho ovo. Pa znam, ali koncentrisam se. Znači ja po prirodi uopšte nisam tih čovjek, mislim. Svi to znamo. Pa naravno. Ajde, deri se, to je interesantno za klip. Jeste, pa to mi... Toška je do malo prekukao od mene na Skype, nije strašno. Inače Toška je naš drug. Toška. A moj tata nije sila. Okej. I pećina, kakav cheat. Odmah me banujte. Opet mi propada fora zbog tebe. Tu. Mining skill 5. Good job. Koliko imaš iron? Jesi prošao kroz ovu lavu? Da, koliko imaš iron? 15. Ha, slab si. Pa nema X-ray. Pa nemam ni ja. Nije baš da nemam, ali ga ne koristim. Šalim se. Sad ću se smijem, ha. Okay. Oh, your super breaker ability is refreshed. Da, bre. Majke. Kopaj kol. Pak, mora da je 100% mraka, ja uopšte ne stavljam torčevi. Ja imam max brightness, tako da nemam nekih problema. Pa i ja sam na max brightness, ali ipak mrak. Ne max brightness ovo podešavanje, nego mali neki hack. Kako da vam kažem. Pa kaže lepo da koristiš hack. Nije hack, brate. Nego cheat. Samo edituješ malo tamo u Minecraft i dobiješ... Ajde, kako edituješ ovo? Ne pamet. Moram da znam. Nećemo sad u klipu. Kako sam zabrate. Vrtim se u krug, ajde. Pa ne, nismo bili, vamo. Ovamo, stani, idemo na gore. Vidjet ćemo se sretnemo. Pa već smo. Nego ti ne pamtiš.
Nema ništa. Torch. Okej. Iron. Još iron. Iskopaj ga. Znači, brate, nevjerojatno, sve će da budu youtuberi, pa vidite, rešili smo mi da budemo youtuberi. Brate, youtuber. Super breaker. Puče mi pik čim aktivira super breaker. A, reče, ne smemo da reklamiramo, a? Ne, koji ti put. A hoću i Vox, znaš već koji kanal da izreklamiram. Ne moj. U stvari, ajde, reklamiraj odmah, Ajde, odmah. neću. Odmah. Teo si. Sam si Šalim Teo. se. Sam. Ne, da sam najveći fan od ne. Nećemo sad. Okej. Nema ništa ono. Super breaker. Nema ovo. Ja Znači, sam noob. Mining skill sam 10. Stats. Mining skill 11, bitch. Smelting pet, ne znam kako. Pa, nisi ništa smeltova. Nope. Cheat hack. Bitch, please. Mine. A, acrobatics mi je mnogo slab, čekaj da rekam. Zombi na chicken, da viš. A, vidio sam. Dođi. Fuck, napada me. Će me kill. What the fuck će